E sada, pošto će Dalila da uskoro počne raditi na Red TV-u, vidjet ćemo, dobit ćeš jedan novinarski zadatak, da intervjuješ Mikija. Mikija, ali i ti kreni ono njegovim početcima, ali znaš šta, ja znam da ti već imaš televizijsko iskustvo, ja sam ti rekao i davno, dok smo sviđali u Zadruzi, da bi ti sigurno mogao na TV-u da radiš. I dolazimo do toga, ali da vidim kako bi se snašla sa nezgodnim sagovornikom. Ja ću pokušati, bit ću iza tvojih leđa i davat ću Mikiju smernice kako da se ponašaš, čim sam se ja sve susretao i tako dalje, a da ti pokušaš da ostaneš profesionalno u tom intervju. Ajde. S Mikijem, jel možeš? Možeš. Čekaj da ja samo stanem ovdje iza. Sa svojim... Miki, kad krene da se izmota. Miki, molim te, ti si dobar glumac. Važno. Ajde, Miki. Sjeti se predstave naše. To je dobro, svi misle da glumim sve ove godine, inače bi me zatvorili, ko zna gde. Da, jel možemo, počinje intervju, izvolite, Dalila. Dobro večer, Miki, dobrodošao u moju emisiju. Dobro večer. Moje prvo pitanje za tebe je, da li se ti sjećaš svojih početaka reality karijere? Kako to mislite? Da li se sjećaš kako si počeo, kako se desio prvi poziv, ulazak u reality? Kako to mislite? Što ste nervozni? Miki? Ja nervozan. Miki, nešto se dešava čudno sa tobom. Da li možeš da objasniš sada meni i našim gledalcima šta se dešava sa tobom? Zašto si neraspoložen? Zašto si ljut? Ja uopšte nisam neraspoložen. Imamo najnormalnije pitanje za tebe. Pa je ne mogu to mi javno vidjeti šta mi radiš i sam već. Začuđen čovjek. Miki, da li sam ti dosadna? Spava ti se. Pa ja ne znam stvarno šta da mi uradimo, da Mikija malo razbudimo, da on dođe sebi jer on nikada... Dalila, ej, pusti te priče, znamo se vrlo dobro. Pa dobro pričaj mi, Miki. Pa da vidi, znamo se vrlo dobro, živjeli smo zajedno godin dana. Hoćeš li neko drugo pitanje da ti postavim? Ma šta da mi postaviš kad sve... Da li planiraš ponovo da uđeš u reality? Ne, ne. A zašto ne? Zato što neću. Jesi se zasitio reality? Naravno da jesam. Šta planiraš dalje u svom životu da radiš? Da budiš samo posvećen porodici ili možemo da očekujemo od tebe još neke poslove, neke nove projekte? Miki... Bravo, Miki! Bravo! Ja sam radio što mi on kaže. Majke mi! E, ali super! Zamislila me! Pa vidi, ja s čim sam se sve susretao u karijeri koja mi trajemo skoro 30 godina, veruj mi. Miki, odlično si stavio, ali nikad ne znaš kakav ti je sagovornik. Da, ali Miki, nikad ga ovako nisam vidio. Ne, te meni bilo najgore, znaš, nekad imaš sagovornik, kad ti napraviš uvod, spremniš se. Znaš koja je naša pora bila? Znaš koja je bila naša pora? A ti napraviš pitanje od minut i po i on kaže da. Sjećaš kad si ti dao radi vas i zadatak da mene muva? Da, da, da. To je najjače bilo. Znaš koja je Rada Vasić? Bila s nama u reality žena. Kako je bilo? Majmun, gorila, rumunska? Kamila. Kamila. Majmuna, gorila. To je cirkus. Rumunski, ja to ne znam ponovim. Majmun, ko bila rumunska gorila. To je te ne. Kaže, Ogi, rajde Rado, zavedi Mikija, Rada meni ovako. To je bio cirkus.